Jošte, grijati, imamo dovoljno kila, ne moramo zaleti. Da, oboje TikTok imamo dovoljno pozdrav. kilo. Da vidiš Da kako vidite, sam se TikTok, ono TikTok. da Jebim vidiš ti kako dom. sam se udebljala. Katastrofa. Ma... Jebim ti noć kad ne znaš gdje je rijeka. Pa nisi debela, ej! Jesam, svi mi Vidi, pišu, svaki... jebem ti dom, dobio sam sliku. Pa nije to baš ta slika. Sam imaš velike noge, nosiš 46 obuću. Nosim 37, 308. Nešto ovdje izgleda velike noge. Poslaću ti ja tu na TikTok, ako se smije to, da vidiš. Da me prestanete svi pilat. Pošalji da vidim šta mi nudiš, da palim sutre kola i da dolazi moja gera tamo da me doveze Čekaj, u. jel se smije tu slat u porukama takve stvari? Smije u porukama. E, to te pita, da me ne bi banovali. Neće ako te banim, daš ti ja profil moj. Ugašću TikTok. Može, dogovoreno. Pa ne možeš da štediš mi slike neke tu da mi štediš. Ne, neću. Ne, neću. Pa Dobro. vidiš, da se više ne raspravljamo oko toga, kužiš. Kužim, ja sve kužim. Jer mi je dosadna više ta tema. Dobro. Pa je li baba preselila? Nije još. Nije, ne. Pa kad će ja seli? A ne znam. Tik tak, hvala ti, brate. Filjo, hvala, Ljiljana, hvala. Majko milo, niš mi se ne da rekao. Samo ti, da. Ćao! Ajde, čao.